Dijagnostičko-trenažni centar Advance Fitness. Program rehabilitacije posle trauma mišićno-zglobnog aparata. Korekcija posturalnih deformiteta kod dece i odraslih. Program vežbanja za terapiju gojaznosti, hipertenzije, prevencija i terapija dijabetesa tip 1 i 2, priprema vrhunskih sportista, estetsko oblikovanje tela, vežbe za prevenciju i lečenje stresa menadžerske bolesti i dekompresija kičmenog stuba i jačanje muskulature u cilju lečenja cervikalnog i lumbalnog bolnog sindroma. Sve na jednom mestu, Advance Fitness, Parijske komune 26. Veliki pozdrav svim gledalcima SOS kanala, svim ljubiteljima futbala, veliki pozdrav sa Kipra gde se crno-beli uveliko pripremaju za nastavak sezone. Partizan je odigrao dve utakmice, zabeležio dve pobede i to protiv Kluža i protiv Arsenala iz Tule. I sada sledi ta treća utakmica, a uoči nje pričamo sa Nemanjom Mihajlovićem, momkom koji je odigrao po poluvreme, dakle ove prve dve utakmice i ostavio zapažen utisak. Pa da čujemo najpre kako ocenjuješ ovaj deo priprema do sada. Pa dobro, mislim da smo onaj, što se kaže, malo teži deo priprema skoro pa završili što se tiče fizičkog dela. Sad dosta je ovih treninga bazirano na nekom taktičkom uigravanju, jer tu je dosta novih igrača i nova filozofija igre i tu mora mnogo da se radi što se tiče taktike. Eto, sad u tom trenutku se baziramo na to, ali svakako da će biti još par treninga koji će sigurno još malo da nam daju snage za ono što nam sledi 20. februara i početak ne drugog dela, ali tako reći drugog dela ide i posle nastavka tog play-off. Pošto će nam snage će nam sigurno trebati i pored znanja. Koliko sam ja mogao da primetim, uglavnom ste radili sa loptom, to je ono što vi više volite. Pa jeste, ovo je, da kažemo tako, novi model priprema, jeste sve sa loptom, što nama igračima apsolutno odgovara. Znamo da oni malo stariji treneri znaju, ono, trči napred, nazad, ali dobro, svakako da u suštini da su dobre pripreme, da se za sada svi jako dobro osjećamo, da ima tu nekih malih, ne mogu kažem povrat, ali ono sitnica koje možda nekim igračima smeta da su to leđa, zadnje lože, ali dobro, to je sve posledica rada u teretani i napolju, tako da mislim da smo svi zadovoljni dosadašnjim delom priprema i zaista smo željni da nastavimo u ovom ritmu, jer svakako treba pobediti ove utakmice prijateljske. Znamo koliko utakmice ove pripremne znače nešto se tiče samopouzdanja i svega, tako da za sada sve ide kako treba, hvala Bogu, samo da nastavimo u takvom ritmu. Jeste, ti si odigrao po poluvreme i protiv Kluža i protiv Arsenala. Čitam ovako komentare po forumima, kažu Neca je sjajan potencijal, hvala te uglavnom. Iskreno i ja sam malo sam prolistao te komentare. Kad svaki igrač kaže ne zanimaju me komentari, ok, ali uvek ono postoji, ajde vidim šta ljudi misle, meni je... Ne treba biti skroman. Da, mislim, ja kad sam čitao te komentare, zaista ne zato što sam to ja, nego zato što 90% komentara je dobrih uglavnom, tako da znači komentari što tiče malo i samopoznanje, jer ja ovo želim da sve to krene kako treba, da navijači vide da je to, da ljubitelji futbola vide da je to i tako se ispremam ovde kako na fizičkom, tako i na psihičkom planu. Kako si ti zadovoljan tvojim partijama, dakle protiv oba rivala, imao si jednu asistenciju, onako delovalo je dobro? Pa jeste, ja sam ovo uglavnom kada počnem pripreme, uglavnom te prve dve, tri utakmice budu dobre, ali svaka sledeća bude bolje od prethodne, što je po meni sasvim normalno. I onda kad dođe prvenstvo, to dođe sve na svoje, lepo što se kaže, sve se slegne i ja mislim da je ovo za sad bilo korektno i u priči sa trenerom i što se tiče taktike i što se tiče drugih stvari, zadovoljni smo obostrano, tako da naravno tu još postoji, mora to se poveći na još veći nivo, ali siguran sam da kroz ovaj rad i kroz ovo sve da će to sve doći na svoje. Šta bi ti ovako konkretno promenio?
Pa što se ako mislim, ako gledamo u smislu ekipe, to je ono što svi zahtevamo, to je taj pressing na visoki pressing na njihovoj polovini. To je ono što ćemo insistirati svaki dan. Drugo što se tiče kod mene, to je broj ponavljanja 1 na 1 udarca na gol, centar šuteva, asistencija, naravno golova. Ne mogu da kažem nešto da hoću sad da menjam. Samo hoću da sve to dođe na svoje, da sve to slegne, jer ja znam šta mogu i koliko mogu, tako da iskreno vam kažem, ne brinem se, znam da će to sve doći na svoje i da će to sve biti dobro u krajnjoj liniji. Jeste, taj visoki pressing je često bio efektan na ove prve dve utakmice i taj pristup igri je bio na visokom nivou, o tome je pričao i šef struke Ivan Tomić, upravo iz tog razloga je bio zadovoljan posle ta dva duela. Jeste, i dok sam ja gledao, kažem da pošto nisam mogao da igram prošle ove polusezone, uvek je to falilo nešto, znalo se kako Partizan je ranije igrao, visok pressing, 90% posjeda bude u korist Partizana, to je ono što upravo trener Ivan Tomić hoće da vrati. Ono zna šta je publika navika, visok pressing, davljenje protivnika, što se kaže, i sada postoje neke, još to uvek nije savršeno, ali svakim danom se vidi da je to sve bolje i bolje i napredujemo. Ovo je jedna jako dobra ekipa, pre svega jako dobra atmosfera, što je, ja mislim, pre svega osnova neka za dobre rezultate. Sad svakim danom ćemo raditi da to bude što bolje i svi smo ubeđeni da će to biti kako treba kad počne sezon. Kako bi ti sebe opisao, koje su ti ovako glavne pozitivne karakteristike, a šta bi trebalo da nadogradiš u narednom periodu? Svakako, to sam i napomenuo, verovatno ljudi koji su pratili srpski futbol i znaju, ali evo da napomenemo, ja sam takav igrač, volim da idem jedan na jedan, da preuzimam odgovornost, volim da asistiram, naravno volim i da dam go, ali ovo, eto te neke moje glavne one karakteristike. Ono što bih volio da nadogradim, to je što se tiče malo taktičkih stvari u defanzivi. I u ofanzivi, na primjer, zatvaranje druge stative, koje mi nije baš tako dobro išlo, ali svakim danom radimo i ponavljamo non-stop na treningu, tako da te neke stvari bih ja voleo da popravim i to su neke moje karakteristike gde ja sebe vidim. Na tvojoj poziciji, koji su ti ovako omiljeni igrači? I što se tiče naših igrača, ali i stranih. Pa evo, na primjer, dobro, da ne bude, pošto silno govore Messi, Ronaldo, ja stvarno poštujem jednog drugog igrača i više volim nekog Cristiano Ronaldo, ali da njih zanemarimo, na primjer, volim Azara iz Chelsea, to što je to, tako je, ja sam njegove visine, tako sitni, hitri, tako da to njega bi izdvojio iz da kažemo, od stranih igrača, od domaćih i igrača. Pa šta nam, ako gledamo u inostranstvu, ima tu dosta igrača, na primjer, isto koji voli Dragan, to je Ljajić. Ja njega volim, gledam, sad sam gledao i protiv Napolija kad su igrali, kako istraču, kako je dao go. Tu je isto i Tošić koji isto ima te neke isto karakteristike. To su sve igrače koji igraju na visokom nivou i dokazuju se svakodnevno. Ali eto, da izdvojim ta dva igrača, da se neki još ne naljuti, ima stvarno još dosta naših vrhunskih igrača, naprimer Kostić koji je isto ovo, mlad, ali eto, on je tako nevjerojatno brzinu napredao, otišao je u Holandiju pa je sad u Nemačkoj. Eto, to su tako neki igrači s kojim bi se ja možda tako... Mogu da se porediš? Da, eto. Ti si, dakle, u Partizanu već par meseci, ali od ove zime zvanično, ali tako, morao si zaobilazni put da dođeš u Humsku. Pa jeste, to je eto jedna nezgodna priča koju ja mislim da svi već dobro znaju šta se i zbog čega se to sve dogodilo. Jednostavno, to je bio stav fudbalskog kluba Rad koji sam ja od starta poštovao taj njihov stav, ali sam isto tako tražio da poštuju i moje želje. To je, nažalost, nije uspjelo sve da se uklopi kako treba.
moralo je, nažalost, ovako da pauziram ovih ti 4 meseca, kažemo 6 meseci. Dosta ljudi mi je reklo, pa kako će to da utiče na tebe? Ja kažem, ja smatram da posle svakog teškog perioda u životu vam uvek dolazi nešto lepo, nešto što kad se uvek mučite, kad mislite da je sve crno, onda se pojavi sunce i bude sve to mnogo bolje. Tako je ja se ne nadam, ja sam siguran da će to sunce mene ogrijati, evo već početkom sad ove drugog dela ove sezone. Ljudi misle da će biti mnogo teže, ja kažem samo kroz rad, samo kroz strpljenje, kroz borbu će sve to doći na svoje. Kako je izgledalo bez utakmica? Nisi mogao da igraš ni za Teleoptik iz razloga što ne bi sad mogao da igraš za Partizan, ali tako? Da, to sam valjda sam trebao da igram za Teleoptik, u poslednjem trenutku mi je to jedan čovjek rekao, onda sam ja to objasnio ljudima. I oni Partizan bi bio treći klub. Da, i onda ne bih imao pravo da igram. Pa bilo je teško, dođem na utakmicu, atmosfera bude vrhunska, vreme, uslovi za igru budu odlični, a ja nažalost na tribinama posmatram samo. Radovao sam se svakom golu koju smo dali, svakoj pobedi, eto tugovao sam kada smo nažalost ispali iz Lige Evrope, ali opet ponavljam, i kad se dotaknu tu teme kao neuspeh, ne, ja baš naprotiv, ranijih godina Partizan nema uopšte bod ili ima samo jedan bod u Evropi. A sad je došlo do te faze da je imao 9, koliko ja mislim. Zamislite kad bi se svake godine igrala Liga Evrope, pa jedno bi sigurno prošli u nokaut fazu. Tako da ja smatram da je to bio uspeh pobediti AZ Alkmaar, Augsburg, to nije mala stvar i to redko ko može, tako da mislim da je ostao jedino eto žal za tom Evropom, ali Bože moj, bit će još prilika. Partizanova škola jeste čuvena u Evropi, međutim Radova škola je, nema sumnje, čuvena na srpskim prostorima, a i šire. U toj školi su stasali mnogi asovi, između ostalih i ti si prošao eto tu školu, od 7. godine si bio na Banjica, tako? Da, jeste, Rad ima fenomenalne uslove za razvoj mladih igrača, što se pokazuje iz godine u godinu, jer svake godine se priključi 2 do 3 omladinaca, tako reći, i dosta veliki broj reprezentativaca bude u mlađim tim selekcijama. Sad, kako će, dosta je teško priviknuti se na razliku između omladinskog i seniorskog futbola. Treba vremena da se ta deca i ti momci koji dolaze uprotim priviknu na sve, i ako uspeju to da se prilagode i da shvate gde su došli i šta trebaju da radi, kako trebaju se ponašati, mislim da neće imati problema. Dosta igrača smatraju da su dostigli vrhunski nivo, a u stvari to nije tako. To je samo jedan mali delić koji trebaju da pređu da bi otešli na nešto veće. Tako da Radova škola posjeduje i danas, ja znam, dosta talentovane dece, treba raditi na njima kao što ljudi tamo rade i evo, svake godine bar im izađe dvoje, troje u prvi tim. Jeste, ti si, dakle, čitav život bio na Banjici, prošao sve kategorije, na kraju zaigrao za prvi tim i čini se da ti je bilo potrebno novo dokazivanje, a to se pronašao u Partizanu. Pa naravno, ja sam i pričao da u Partizanu ne može da se nazove, može samo da se napreduje. Ja sam smatrao u tom trenutku da je to, da sam u Radu dostigao neki nivo i da želim da idem dalje. Moja odluka i moja odluka pre svega da sačekam tih 6 meseci, pa onda da pređem, da zaigram za Partizan, jeste iz razloga zato što sam smatrao da je to najbolje za mene i moja familija i svi ljudi koji me podržavaju, koji se brinu u meni što tiče i futbala i ovako privatnog života, smatrao da je to pravi potez, pa makar i sačekao tih 6 meseci. Naravno, ja sam trenirao s vreme sa Partizanom, tamo sam se malo privikao na novi sistem, na novo sve, sad znam šta ljudi očekuju i šta se traži u Partizanu generalno, tako da koliko je bilo loše za mene to što sam pauzirao, toliko je bilo dobro da se uklopim, jer možda ne bi sve krenulo kako treba da sam odmah stavili u vatru, tako da
sve se polako slaže i siguran sam da će to sve biti kako treba. Ono što se meni dopada kod tebe, to je što si ti doneo odluku da ideš stepenik po stepenik, a da ne preskočiš tri, pa da kasnije padneš na poslednji, ali tako? Pa evo, na primer, i uvek volim da ispričam tu priču, neću mnogo dužiti, i uvek spominjem primer Nemanje Matića, on je bio u Češkoj, u Košicama, mislim. I onda je igrao tamo, odigrao vrhunski, i onda kao, idu u Chelsea je bila priča. I onda je dečko pametan vidio da je sa treći stepenik otišao na 10, jer Chelsea je top klub. To je 10 stepenik. I onda je rekao, aha, možda malo pogrešio, aj se spustim koji stepenik niže, otišao u Benfiku i kad je tamo izdominirao, onda je otišao u Chelsea i tamo, evo sad, koje sve rezultate postavlja, tako da to, ja se vodim tom nekom pričom i nagoveštavao sam i pričao sam i za novine da naša deca i mladi igrači prerano odlaze u inostranstvo, neformirani, nisu završili školu, nemaju položenu vožnju, ne znaju jezik i onda misle da će tamo sve da im bude lako, da će sve bude na gotovo, a kad dođu tamo i kad vidi da su prepušteni sami sebi, onda ih uhvati panika i možda nisu spremni na tu vrstu pritiska. Tako da to je neko moje razmišljenje i eto, meni uvek je drago da kad pričam s nekim, taj primer Nemanje Matića, izgovorim, mi evo čovek igra na vrhunskom nivou i meni zaista fenomenalno svaki put kad ga vidim i na TV-u i Ligi šampiona i za reprezentaciju pogotovo. Koliko znam, ti si već mogao preko grane, bio si u Francusku jedno vreme, ali tako? Jeste, bio sam u Saint-Étienne-u, pre svega naglasio sam jedan ozbiljan klub sa tradicijom, ja mislim da je poslednji igrač koji je bio iz Srbije, to je Ivica Beg, tako, koji je igrao tamo. Nisam siguran, ili Ivan Ćurković, nisam siguran. Bio sam tamo i sve je bilo kako treba, međutim, ja sam se osjećao jako, jako loše. Baš ovo što sam naveo primer malo pre, nisam se formirao kao ličnost, naravno išao sam da ne bi šansu koju možda radim u tom trenutku, da on bude zadovoljan, da ja na neki način budem zadovoljan, ali na kraju kad se sve to složilo, ne znam stvarno na kraju što se desilo, ali svakako da bih ja presudio da ostanem u radu kao što sam ostao u tom delu, tako da, ali jedno veliko iskustvo za mene, vidio sam kako se to tamo funkcioniše, koliko treba biti spremano u stvari da bi sve to odradio, tako da jeste, bio sam u Francuskoj i imam jedno jako lepo iskustvo što se toga tiče. Ovde u Partizanu imaš i društvo, većina njih je tvoje godište, ako ne i mlađi, tako da vam je na neki način možda i lakše da se zajedno prilagođavate. Jeste, ja na svu sreću tu poznajem i Žileta i Miladina i Riđe, kako ga zovemo, Bogosavac, i dosta tu igrača, međutim, ono što je nevjerovatno, da i stari igrači, kako se kaže, to prave hemiju. Primer, Saša Jerić, koja je jedna legenda, mnogi bi mislili da on sedi sam u sobi, da ga ništa ne interesuje, on stvari sve vreme s nama, opušta atmosferu, tako da stvarno mi nije bilo mnogo teško da se priviknem na sve što je novo ovde. Ja sam jako zadovoljan kako su me prihvatili, tu su i šale, tu je i smeh i zaista kao jedna porodica smo, evo već koliko, svaki dan smo i na teleoptiku i ovde smo non stop zajedno i funkcionišemo za sad baš kako treba. Sa šefom struke si već sarađivao, tako? Da, u omladinskoj reprezentaciji išli smo na kvalifikacije u Holandiju, nažalost nismo uspeli da se plasiramo, iako mislim da smo jedna od boljih generacija, ne znam, nekoliko godina unazad, što se tiče kao 9-6 generacija, tu zaista ima vrhunskih igrača, sad, nažalost, propuštena ta šansa da se ode na to evropsko prvenstvo, ali, Bože moj, nadam se da će se svakome pojedinačno nas to vratiti u životu na neki drugi način. Jeste, Partizan je veliki korak za tebe i za taj korak si bliže i državnom timu. Možda usledi, dakle, uslede pozivi za selekciju u nastavku tvoje karijere. Jeste,
Ja se iskreno nadam, ali opet sa druge strane, to sve zavisi od mene, kako ću ja igrati, kako ću se ponašati. Naravno, ja uvek volim kada stigne poziv za reprezentaciju, jer to je nešto posebno. Ja mislim da svaki igrač sanja da igra za svoju reprezentaciju. Sad vidjet ćemo, ja radit ću na tome da se nađem u dresu nacionalnog tima. Borba za pozicije uveliko traje, ti imaš konkurenta u vidu Alena Stevanovića, bar za sada možda se još neko pojavi. Da, pa Alen je... Abu Bakar također se vraća. Da, pa jeste, i Abu Bakar i Alen su zaista fenomenalni momci i vrhunski igrači što pokazuju na terenu svakog dana. Govorio sam da to nije konkurencija, da kažem, na nekom neprijateljskom odnosu, ne, to su prijateljski odnosi, svako daje maksimum od sebe, pa sad ko bude u boljoj formi u tom trenutku najbolji, ko bude bio najbolji za Partizan u tom trenutku, on će igrati. Sad vidjet ćemo ko će to biti, da li ja, da li Alen, da li Abu Bakar, kad se oporavi, vidjet ćemo, ali svakako da kogod bude bio tu, bit će pretnja za odbranu bilo koje ekipe. Kako provodite vreme ovde, ko ti je cimer, čime se bavite kada nema treninga? Pa ja sam sa Vlahovićem, on je napunio ovde sad 16 godina, prosto nisam mogu da verujem da je tek sad napunio 16 godina. Pa ništa, tu smo po sobama, eventualno igramo karte, gledamo kad nađemo na televizoru neku utakmicu, ali evo, danas smo imali slobodno posle podne. Mislim da smo se odmorili, jer treba još dosta toga da uradimo i mislim da neće biti toliko slobodnog vremena, jer vreme je za rad. Da li si optimista u ovom trenutku? Pa ja uvek na sve gledam sa velikim optimizmom, nikad nisam bio pesimista. Sad, ako govorimo o tituli i o tim stvarima, situacija jeste teška, Zvezda jeste jako blizu titule, ali opet ponavljam, nije naš, mislim, jeste Partizan gleda i teži ka tome da ide ka titule. U ovom trenutku gledamo da što više pobjeda ostvarimo u sledećoj sezoni, da uzmemo kup, sad da se odužimo navijačima na lošim partijama u našem šampionatu i to je to, ništa sada da najavljujemo neka čuda, ali daćemo sve od sebe da što više bodova imamo na kraju sezona. Ništa, ja ti želim puno sreće u nastavku priprema, da te zaobiđu povrede, to je najvažnije, a za ostalo se ja ne brinem kad si ti u pitanju. Važi, hvala puno i drago mi je to da smo se ispričali malo ovde. Eto, bio to Nemanja Mihajlović, novo pojačanje Partizana ove zime ili prošlog leta. Pozdrav sa Kipra za sve gledalce SOS kanala. Dijagnostičko-trenažni centar Advance Fitness. Program rehabilitacije posle trauma mišićno-zglobnog aparata. Korekcija posturalnih deformiteta kod dece i odraslih. Program vežbanja za terapiju gojaznosti, hipertenzije, prevencija i terapija dijabetesa tip 1 i 2, priprema vrhunskih sportista, estetsko oblikovanje tela, vežbe za prevenciju i lečenje stresa menadžerske bolesti i dekompresija kičmenog stuba i jačanje muskulature u cilju lečenja cervikalnog i lumbalnog bolnog sindroma. Sve na jednom mestu, Advance Fitness, Parijske komune 26.